I pozdrav svima, ja sam Zero Bunny i dobrodošli u novi video. Danas, kao što ste vidjeli po naslovu, pravimo drip outfit od stvari iz second handa, pijac, Kinezi, te ranje koje imaju jeftine cene. Nadam se da će dobro ispadne zašto ja ovo nikad u životu nisam radio. Vidjet ćemo kako ispadne. Ukoliko niste, prijavite se na kanal, postanite deo bande i lajkite video zašto znate da će biti dobar. Prvo moramo da idemo do optičara da popravim naočare, zašto ako me pratite na TikToku znate da sam ih skršio jer sam seo na njih, a posle idemo da biramo stvari koje će nam trebati, u kojima ću također snimati spot. Hajde da krenemo. Uspio sam prst da si razvalim. Retard. Imam budžet od čak 900 dinara. Ako išta uspijem da nađem, bit će super. Ja iskreno nikad nisam bio second hand, nikad nisam kupao, tako da ne znam kako je, ne znam šta je, ništa ne znam. Ali, sad idem u jednu bižuteriju, ne znam tačno šta je. Znam da imaju marame, a marame mi jako trebaju, tako da marame mi jako trebaju, kao da nemam celu kolekciju, come on. U principu mi je trebala samo narandžasta, ali znate da sam slab na roze. Prošao sam kroz par radnjima da nisam našao ništa što mi odgovara, tako da najverovatnije ćemo da se relajujemo na pijaci Kineze. Ok, košta 1000 dinara, vidjet ćemo ako nam ostane novac za to da uzmemo. Idem sada podignem pare, zato što sigurno sa 900 kinte od kojih sam već 300 potrošio na marame, logično da neću moći da ništa kupim. Tako da idem sada podignem novac i onda ćemo da vidimo šta sve možemo kupimo. Taman idem poslije na pijac, tamo da nađemo majicu i da nađemo farmerice. Ovo ne znam zašto sviđa mi se, brate, retardirano je, zato mi se sviđa. Ok, vraćamo se s pijaca, kupio sam farmerice, rajfešluse, nemaju jebene crne majice, to jest imaju, ali su brate XL, meni bi bilo kao body, brate, i to za plivanje, onaj, uz telo. Tako da idemo sad kod Kineza, valjda oni imaju obične crne majice i Bemliga. Zašto na pijacu uglavnom prodaju Fush kopije, Nike, Adidas i tako ta sranja, i nemaju obične crne. To si ne. Ja jebano ne mogu, samo da vam pokažem. Paka prase na aparatima. Ok, potrošio sam tačno koliko sam preračunao i ostaje mi tačno 1000 dinara za još ono delo za upravljače puteva, ne znam. Takvo delo je, tako da idemo sad i to da kupimo. Naravno nešto mora pođe ne po planu. Delo su među vremenu prodalo. Sat dva sam bio, sat dva su ga prodali. Vreme da vam pokažem šta smo to sve kupili. Epo ovako. Spande, kineska radnja, crna majica, najveće veličine koje sam mogao da nađem, što je XL za 350 dinara. Zapravo nije toliko velika, ali dobro. Kao što sam rekao, pijac je imao crne majice, ali sve su bile uz telo. Ovu majicu ćemo da customizujemo, tako što ćemo da je izbledimo. Koristit ćemo izbeljivač na njoj, da napravimo kao neki art. Česta tehnika koja se koristi, pokazat ću vam posle. Imamo bandane, ljubičastu. Već imam ljubičastu, ali je druge boje i druge šare. Ova je tamnija. Imamo svetlo plavu, koju kupio sam jer nemam. Imam također svetlo plavu, ali vidite da je ova bleđa. Roze, također imam roze, ali tamnije roze, ova je bleđa, no lepa boja. I imamo narandžastu, koju također već imam narandžastu. Također kupio sam narandžaste tregere, već imam ljubičaste, ne znam da li ćemo da ih kačemo, možda ih kačemo, vidjet ćemo. I kupio sam farmerice. Farmerice su kupljene na pijac, u principu trebalo bi da budu uz nogu, mada za nijansu su šire. Također na pijac sam kupio i ovo, rajfešlusi, kako planiram to da koristim, ušijem za farmerice, da izgleda fešta. Ja nisam krojač, niti šivač, niti profesionalni customizer stvari, ali želim da probam, čisto da malo se sprdamo. Evo koji je plan. Majicu sam rekao, samo ću da izbledim i nadam se da je dovoljno sranje kvalitet da bude narandžasto kad se izbledi, to jest kad izbeljivač počne da deluje. Te sranje stvari sa malo lošim materijalom, uglavnom takve narandžaste budu. A farmerice planiram da možda izbledim neki deo samo. Planirao sam da negde zavežem konci da vire, da ih pocepam ovde. Rajfešlusi isto da nakačim. I farmerice će biti neupotrebljive, najverovatnije posle svega toga. Za patike također imam narandžaste pertle, imam i ljubičaste pertle već na patikama. Tako da bit će fešta. I da, hajde da pređemo na customizovanje. Propast. Ovo je fit, trenutno.
ono što trenutno planiram, da majicu iz Blaiham da bude ovako spirala. I pantalone planiram ovaj deo da iz Blaiham recimo i ove. Tako da, hajde to da obradimo prvo. Neki plan čekao, nemam pojma ni ja iskreno. Ovo mi se sviđa kako je ispalo. A sad ćemo da dodamo ovdje jedan rajfešlus, ovdje jedan rajfešlus. I imamo još narandžasti koji ću vratno na dupe da dodam. I ovo sam samo čisto vidim kako se slažu boje. Nemam pojma šta radim, ali nema veze. Konačno mislim da imam od ove bele olovke. Kucim koris. Ukrao sam ovo od Keve, razni konci, da vidimo koji će meni da odgovara. Ljubičasti, crni, ima narandžasti, roze, savršeno. Ušto je lepa ova zelena boja. Uvijek sam šta mi treba, a sad problem je što ja nikad nisam ništa ušivao. I ne znam kako ovo funkcioniše. A da pogledam ja tutorial. Ok, odgledao sam tutorial, bio sam u pravu da treba da se ovo zaveže. To definitivno nije na istom mjestu, ali nema veze. I onda treba se protne i onda je kao čvrsto. Kažemo da znam šta radim i zategnemo ga i to ponovo uradimo. To je to, znam ga, ja sam profesionalac. Ovo će biti prelepo! Ovo je toliko geto da je ovo nevrmalno. Kad oči imaš tekver, artistik, extremely hot farke, brate. Možda sam preterao sa dužinom konca. Da, preterao sam ga definitivno. Prelepo izgledam. Ok, drugi je dan. Iskreno ne znam da li je umor, šta je, ali okrećem pantalone i ovo je bilo ovako. Ja vidim, rajfešlus je malo okrenut. Razmišljam se, da li sam toliko retardiran da naopako zašijem. Srećem nije, samo je bilo izvrnuto. Farmerice su gotove, ali vidjet ćete ih kasnije. A sada idemo da završimo patike. Imam stare patike, neke koje sam rascepao skroz i treba da se bace, znam. Ali ću da ih iskoristim samo ovaj put. Često mogu da ih upropastim. Uzet ćemo i na sprejećima i sprejevima. Ljubičasti, roze. Mislio sam da imam narandžasti, ali... Tako da im žuti. Tako da ćemo to iskoristiti u postelji, tu ćemo da prebacimo žutu, naravno da su to je makar lako. Krećemo sada na sprejanje. Ovako sam zlomio već treću konzervu. Sad idemo na gore, molim te da se ne smrtiš. Hvalim te. Stavljam ovo da se osuši ovdje i vraćam se kad se osuši. I to sad izgleda. Iako dodam aksesuare. I fale još samo patike. Oh,
To je bilo to što se tiče ovog videa, nadam se da ste uživali. Pišite u komentarima da li vam se sviđa fit ili ne. Meni ok je ispao, ne znam, nisam nešto preterano oduševljen, ali mislim da je super ispao. To je bilo to, vidimo se, see ya, peace!